jedan od najtežih dana u posleratnoj istoriji grada Novog Sada, velika, užasna tragedija i za Novi Sad i za celu Srbiju. I hoću da u ime vlade Republike Srbije, u ime svih građana Srbije, svoje ime izrazim saučešće porodicama stradalih. Hoću da se zahvalim svim spasiocima, vatrogascima, policajcima, radnicima komunalnih preduzeća, našim lekarima, sestrama, tehničarima, koji pomažu i koji se bore da spasu ljude koji su pod ruševinama i vode nadljudsku bitku. Na tome neizmjerno hvala i završit ću moju izjavu, ovu prvu izjavu, sa porukom da bez obzira što se radi o objektu, ovoj nastrešnici koja je sagrađena 1964. godine, pre tačno 60 godina, insistirat ćemo da se pronađu odgovorni i da odgovaraju oni koji su morali voditi računa o stanju konstrukcije, odnosno stanju objekta, i koji su morali upozoriti nadležno da se određene stvari moraju popraviti ili ispraviti. Ne mogu ništa više i ništa drugo da vam kažem u ovom trenutku. Još jednom saučešće porodicama poginulih, tragedija, crni petak za nas, za celu Srbiju, svakako za Novi Sad, i veliko hvala svima koji se bore da spasu ljude od ruševina. Ja ću samo nekoliko rečenica, faktografiju. Odmah po dobijanju poziva, praktično za nekoliko minuta su spasioci već bili ovde, kao što ste i svedoci i sada, nekoliko sati nakon toga, akcija spasavanja je u toku, izuzetno teška, učestvuje blizu 80 spasilaca iz više gradova, uz pomoć mehanizacije, teške mehanizacije koja nije samo iz Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno sektora za vanredne situacije, nego i od gradskih, komunalnih i uopšte javnih preduzeća, pa i privatnih kompanija. Izuzetno teška akcija i koja će sigurno potrajati još nekoliko sati. Osam tela je izvučeno ispod ovih ruševina, znači ima osmoro nastradalih, dvoje ljudi je u bolnici i oni su preživeli, s tim što je stanje jednog od tih dosta teško, jer su noga amputirana. Dvoje ispod ruševina, imamo kontakt sa dvoje ljudi. Tako da, evo sad ovo što slušate i što čujete, upravo se radi na tome da se oni izvuku živi. Znači imamo osam tela koja su izvučena, četvoro je živo i vidjet ćemo dalje kako će, šta će se sve još pronaći ispod ruševina. Naravno, pratit ćemo situaciju i bit ćete obavešteni o ovoj fotografiji. Naravno, želim se zahvalim svima ovde u Novom Sadu koji su izašli u susret da nam pomognu u smislu mehanizacije, a ovde je hitna pomoć, ne znam da li sam njih spomenuo, i zdravstvene ustanove, i zajedno radimo. Ako budete, nadam se da ćemo, vidite koliko je komplikovano, ja sam ovde došao otprilike pre sat, dva, još nismo daleko odmakli u izvlačenju, ovde je jedna žena živa, a tamo je, negde na sredini je jedna devojčica, mislim, kako bih rekao, ima 14 godina, više 14 godina, komuniciramo sa njom i valjda će, da će Bog da sve to bude. Ko je odgovoran za ovu tragediju? Mislim da to nije pitanje u ovom trenutku da može da se da pravi odgovor, treba da se utvrde sve činjenice i se napravi uviđaj i utvrde uzroci. Ja govorim i mi govorimo sada o spasavanju, nemojte da mešamo temu. Hvala.
ime Ministarstva građevinarstva, saobraćaja, infrastruktura i naših železničkih preduzeća izražavam najdublje saučešće porodicama stradalih. Ovo je velika tragedija, najveća verovatno koju smo imali, koja se ikada dogodila na jednoj železničkoj stanici. Tako da je u ovom trenutku najvažnije da MUP završi posao spasavanja i da ukoliko još ima živih preživelih ispod ruševina da spase njihove živote. A u narednim danima razgovarat će se o odgovornosti svih onih koji su ugrozili bezbednost putnika na stanici, kao i onih koji su, kada je rađen projekat 2020. godine, koji je prošao naravno i državnu reviziju, očigledno nisu predvidjeli da se i ova nastrešnica rekonstruiše. Ali to je nešto o čemu zaista sada ne mogu da govorim i to je nešto što je posao organa drugih koji su nadležni za to. Mi smo sada u mislima sa porodicama ljudi koji su nevini stradali i zaista nam je svima jako teško zbog ovoga što se dogodilo i to je sve što zaista mogu u ovom trenutku da vam kažem. Poštovani građani Srbije, danas u 11 sati i 50 minuta našu zemlju Novi Sad zadesila velika tragedija. Na glavnoj železničkoj stanici u Novom Sadu nadstrešnica se obrušila na veliki broj ljudi koji su bili u neposrednoj blizini železničke stanice. Prema poslednjim informacijama, a nadamo se da će to biti konačan broj, 14 lica je preminulo, od toga 5 lica još nismo uspeli da saznamo identitet, 8 lica su državljani Republike Srbije, jedno lice je državljani Severne Makedonije. Porodicama, svim bližnjima, želim u ime svih građana naše zemlje da izrazim saučešće. I večeras je teško govoriti, teško je bilo šta racionalno reći. Ali i u takvim trenucima svi zajedno moramo da smognemo snage, da se ujedinimo, da pomognemo porodicama stradalih i da učinimo sve što je u našoj moći da šteta bude što je moguće manja i da ljudima koji su izgubili svoje najbliže pomognemo najviše što možemo. Hoću posebno se zahvalim spasiocima, ljudima koji su se borili, mučili ceo dan, radnicima koji su svojim mašinama pokušali da spasu svaki život koji se mogao spasiti. I danas smo uspeli u ovoj velikoj tragediji po ko zna koji put da pokažemo i srce i dušu našeg naroda. Ne samo Novi Sad, cela Srbija je stala. Cela Srbija je zanemela. A u jednom trenutku kada su spasioci uspeli da izvuku mladu ženu, a lekari su već bili spremni da je odseku ruku, jer je bila pritešnjena betonom od nekoliko tona, pa su mašinama nekako uspeli da izvuku. Video sam i suze radosnice kod naših spasilaca u svoj tragediji i svoj muci. I to govori kakvi su ti ljudi i koliko su ti ljudi bili veliki i kakav je ceo naš narod. Neću danas
da govorim onima koji bi zbog svojih sitnih interesa i da ne misli da ne govore o tragediji, već da se bave stvarima koje na današnji dan nisu dozvoljene. Neću da se bavim ni onima koji bi pod okriljem vlasti da se sakriju od odgovornosti. I kao predsednik Republike, koji uz najveću podršku građana biran na svoju funkciju, na ovu funkciju, tražim od Višeg tužilaštva u Novom Sadu, Vlade Republike Srbije, da lica odgovorna za ovo što se dogodilo budu procesuirana i strogo kažnjena. Kada sam pomenuo Vladu Srbije, tražim i političku, a pre toga, razume se, krivičnu odgovornost. Njihov je to posao. Znam samo da, gotovo neverovatno, da 60 godina tu nastrešnicu nismo renovirali. Kada smo sve renovirali i ogroman novac uložili, samo tu nastrešnicu nismo renovirali. Zašto? Ne znam. Neko će valjda da pruži odgovore. Jesmo li svi krivi u poslednjih 60 godina što nismo uspeli da obnovimo infrastrukturu svuda? Sigurno. Ali posebno su krivi oni koji su stvari projektovali, možda izvodili, ili možda nisu izvodili. Ali jedno je sigurno. Odgovorni su oni čija je dužnost bila infrastruktura, železnica, saobraćajna infrastruktura i sigurnost naših ljudi. Ovo znači da ćemo i u budućnosti morati da popravljamo naše mostove mnogo češće i više. Naše puteve, naše pruge, kompletnu našu infrastrukturu, kako nam se nikada ovako nešto ne bi ponovilo. Svaka zemlja, svaka nacija je kao porodica. Najsrećnije porodice na svetu imaju svoje teške dane. Imaju svoje dane tuge, dane bola. Danas je takav dan za našu porodicu, porodicu Srbiju, srpsku porodicu. Jedan od najtežih. Prošli smo kroz užasne poplave, kroz koronu, gde smo hiljade i hiljade ljudi izgubili. Ali ne možete na racionalan način da objasnite. Još ne znamo ni ime devojčice između 6 i 7 godina koja je stradala. Kako i kome to da opravdate? Zato će nam biti potrebno još mnogo više odgovornosti, još mnogo više rada, još mnogo više borbe. Porodice stradalih, porodice bližnjih, molim da prime naše iskreno saučešće. Zahvalan sam svim svetskim liderima, od Karla Nehamera do Emanuela Makrona, koji su nam izrazili saučešće, celoj našoj zemlji, svim njenim građanima. Sutra je dan žalosti u celoj Srbiji, naredna 3 dana u Novom Sadu. Odgovorni, uveravam vas, bit će kažnjeni, a nama i svim građanima Srbije ostaje da se molimo za pokoj duše nastradalih anđela i da gledamo kako da menjamo sebe, svoju zemlju, da je modernizujemo još mnogo brže i da nam se ovako nešto nikada više ne ponovi. Još jedan put,
izražavam najdublje saučešće porodicama poginulih i veliko hvala svim dobrim ljudima u Srbiji, svima koji su poželili da daju krv, koji su došli da pomognu na izlačenju povređenih, preminulih. I verujem da ćemo umeti da izvučemo pouke iz ovog teškog dana. Hvala na pažnji.